Svojim ignorantskim stavom vladajuća većina je jasno pokazala da ih ne interesuju problemi naroda, da ih ne interesuju besplatni udžbenici, da ne žele da govore o tome što su nagomilali funkcije, čak po 4-5. Da to plastično objasnim narodu, neki od njihovih funkcionera uzimaju po 500-600 hiljada dinara za svoj nerad, za svoju krađu izbora. Ova nelegalna i nelegitimna vlast nastavlja da vređa i opoziciju i narod svojim ponašanjem. Misle da im krađa izbora daje pravo na to. Ja mislim nešto sasvim drugačije i mislim da treba da se nauče nekom parlamentarizmu i nekom pristojnom ponašanju.